Dobro došli na YouTube kanal Mačva Info iz Crne Bare. Danas sam na Šabačkom vašaru, to jest jedan dan pre Šabačkog vašara. I ovo je prilog sa vlasnikom firme koja ima prodajno mesto na Šabačkom vašaru, a firma se zove 3 za 100 seksi alati. Firma 3 za 100 seksi alati. Vidim, ima i oprema za podmazivanje. Da, tačno je, pa tačno je. Je li to seksi oprema? Jeste, mazalica da lakše. Seksi alati, bre, kako je teški alati. Da to nigde nemate kao vaše. Tu smo pazarili 11.500. Nedelje smo pazarili... 11.500 evra. 11.500. U nedelju 6.000 evra. Iz mog skromnog znanja o mehanici mogu da zaključim da se ovdje nalaze izvanredno kvalitetni alati za mehaničare poreklom sa zapada. Ovo je jedno prodajno mesto na vašaru u Šabcu sa raznovrstnim i vrlo kvalitetnim alatom za mehaničare. Iz tog razloga sam ovdje napravio jedan skroman video prilog sa vlasnikom firme 3 za 100 seksi alati. To bi interesantno da kažete, ste neka firma ili... Firma 3 za 100 seksi alati. Teški alati. Seksi alati, bre, kako je teški alako za mehaničar i za mehaničarku. Od koliko do koliko dimenzija imate gedore? Pa imamo od milimetara do 135 milimetara gedore. Također imamo i ključovi. Evo, koliko godina dolazite na Šabački vašar? Pa od kad postoji, 30 godine, koliko je tradicija? Pa nema koliko godina. Imam ja 45 godine. Dva veka postoji Šabački vašar. Dva veka, eto nisam znao. Koliko ste pazarili danas? Danas, ovih svih dana 15.000 evra. Kako? Pa ovo je roba, bre. Pomoću trikova. Tako je. Mi smo ovdje 14. Ozbiljna firma. 3 za 100, seksi alat. Ovo je, pa imamo. Imamo dizalice. Recite me šta vas zanima. Dizalice, teške dizalice. Teške, velike. Ima jedna 45 kila, imam tih. Tih sam imao 50 komada. Vidim, ima i oprema za podmazivanje. Da, tačno je. Je li to seksi oprema? Jeste, mazalica da lakše to radi mašina. To. Evo viš, upravo imam mušterije. Samo da ih slušam šta ih zanima. Dobar dan. Imate i jaču, imate slabiju. O, kako je kolega. Evo, ovaj dečko, kolega me zna. Reci mi šta vas zanima još za vaš televizor da pričam. Ozbiljna firma daje jeftinu robu. Ali slabo ovdje ima sada nešto, ovih dva dana slabo je. Kako onda 15.000 evra za dva dana? Pa bilo je petak, subota i nedelja. Tu smo pazarili 11.500. Nedelje smo pazarili... 11.500 evra. 11.500. U nedelju 6.000 evra. Pa to nigde nemate kao vaše. Ja ću davde ići sa 20.000 evra. Sada se hvalim. Svi me znaju. Ceo Šabat.